Ja sam Sabrina Vlaškalić, ovo je moja gitara, a ovo je zgrada u kojoj sam ja živela i u kojoj sam ja prvi put počela da sviram gitaru. Iako ima 24 godine, Sabrina je već virtuozna svom instrumentu. U ovom stanu gitara je prvi put došla u njene ruke. Tačnije, na ovom ćošku. Ovo je ćošak, ovo je sofa, ova, na kojoj sam ja počela prvi put da sviram gitaru. I tu sedim i vežbam već 17 godina i sad i svi govore treba pravilna pozicija tela da bude, sve ja to razumem, ali ja volim da sedim na ovom kauču. Prvi učitelj i prva publika joj je bio otac. Bila je odbijena na prvom tom prijemnom u muzičku školu, bila je odbijena. Htjela je da svira, odnosno mi smo htjeli da ona svira klavir, međutim u klavirskoj klasi nije bilo mesta i onda je ona prinuđena bila da svira tako jedan neaktualan instrument kao što je gitara. Ipak, izbor instrumenta bio je pravi, a Sabrina se odlučila da na njemu svira klasičnu muziku. Gitara nije tradicionalni, tako kako bih rekla, instrument klasične muzike. On je možda postao tradicionalni instrument klasične muzike pre dva veka, da kažemo, bukvalno. To je više instrument koji se rodio u jednoj seoskoj radinosti koju su Arabljani doneli u Španiju. Tamo ga prihvatili španski seljaci i tako već ide priča. Ne ume da odsvira ni jednu zabavnu pesmu, ali je i sama pojava žene gitariste na sceni dovoljno zabavna publici. Ja, neka devojka svira gitaru. I to odmah privuče pažnju ljudima. Ja najčešće tako kad počinjem svoje koncerte, odmah počnem sa nekom kompozicijom u kojoj se vidi da ja umem da sviram gitaru. Mi to raščistimo odmah na početku da ja posle mogu lepo da sviram ljudima. Sad na sceni stalno. Ja sam najsrećnija na sceni. Ja kad nisam na sceni, ja ne znam što da radim od sebe. Ozbiljno. A i scena voli Sabrinu. Mnogo pre nego što je upisala Fakultet muzičke umetnosti, nastupala je po čitavom svetu, vrativši se kući sa čak 25 prvih nagrada. Svaki novac koji sam imala, ja sam investirala u to da ja sama otputujem i da ja mogu da sviram ljudima, da ih nateram da me slušaju. Ali mislim da generalno da mi ovako procentualno jako dobro stojem. U stvari od tih recimo 50 takmičenja na kojima sam bila, na svakom sam dobila nagradu, to je sigurno. Možda je bila jedna ili dva na kom nisam. Priznaje da je štreber, pa je tako fakultet završila sa prosjekom 9,97. Ali i to je dalo rezultate. Ja sam sada postala najmlađi docent, rekla bih, na svetu i dobila sam titulu mastera prvo u Holandiji, a sada i predajem na konzervatorijumu u Groningenu u Holandiji. Sada i živi tamo. To je za mene bio jedan potpuni šok, prvo zato što su moji studenti većinom stariji od mene, što je jako čudno. Ova pesma je prvo delo koje je napisala. Ali, kako je krenula, bit će ih još mnogo. Thank you.